Povodom najavljene reforme gimnazija, Šabačka gimnazija bila je domaćin sastanka Zajednice gimnazija Srbije. Cilj planiranih promjena je unapređenje kvaliteta nastave i vaspitanja u gimnazijama kao ustanovama koje neguju opšte obrazovanje, čime će se doprineti efikasnosti studiranja u visokoškolskim ustanovama. Ovim povodom u Šapcu je boravila i zvanična delegacija Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, koju su činili ministar Mladen Šarčević i saradnici, koja je u okviru posete upoznata i sa radom Šabačke gimnazije. Mislim da ste videli od kolega, direktora i svih srpskih gimnazija, da smo temu pogodili i da smo napravili jedan jako dobar koncept, jer reformisana gimnazija u Srbiji je pitanje još kad sam ja bio gimnazijalac. Znači, to je mnogo davno. Tako da tu je bilo raznih modela i mi smo sve nekako to slanjali sa strane i gimnazije nismo dali punu pažnju. Puna pažnja je data sve 2012. godine samo u strategiji razvoja obrazovanja do 2020. godine, ali ništa nije urađeno. Znači, dalje imate da se godišnje do 22% maksimum učenika opredeli za gimnaziju. Strategija predviđa skoro dupli broj. Znači, mi gimnaziju dalje nismo prepoznali kao školu sa koje se odlazi na studije i to mora da vratimo gimnaziji. Tokom boravka u Šapcu, ministar Šarčević obišao jednu od najstarijih obrazovnih ustanova, osnovnu školu Vuk Karadžić. Ja mislim tek da u Šabac dođemo ozbiljno i da pogledamo sve resurse grada Šapca kada je u pitanju obrazovanje i više od drugih osnovnih škola i srednjih, mada imam dosta dobre informacije da je tu na jako visokom nivou. I ono sam danas video je zaista pohvalno ovde i u jednoj staroj zgradi ljudi se jako lepo odnose prema poslu, kolege, direktor, tako da je to ono što mi očekujemo da se i vidi u Srbiji kroz nove reformske zakone. Ova poseta ministra nama u svakom slučaju znači gde ministar može na neki način sagledati šta nama nedostaje. Malo pre ste čuli da je ministar observirao generalno da su šabačke škole korektno opremljene i nadam se da, pored tog korektno opremljene, sigurno još to šta nedostaje. Nadam se da će ministrova poseta nama doprineti da budemo još bolji, kvalitetniji i sa boljim rezultatima rada. U sledećoj poseti Šapcu i obrazovnim ustanovama u gradu, ministar je najavio detaljan obilazak i upoznavanje sa radom šabačkih škola, kao i sprovedenim novinama u sistemu obrazovanja u cilju unapređenja nastave i uslova rada.